Humanost, želja da pomognu drugima, ali i sebi, glavni je razlog kojim su se vodili maturanti i maturantkinje Prijepoljske gimnazije, Ekonomsko-trgovinske i tehničke škole na akciji dobrovoljnog davalaštva krvi koja je organizovana u prostorijama biblioteke u tehničkoj školi u Prijepolju. Prvi put mi je da dajem krv, moji razlozi su što bi trebali svi da daju krv, jer nekom ovo može da pomogne. Planiram i dalje da dajem krv ako bude mogao. Treći put dajem krv i razlozi su da pomognem narodu kome je potrebno i pozivam sve građane i drugare da daju i oni krv. Prvi put dajem krv i razlozi su po humanosti. Da proverim čisto i koja sam ja krvna grupa i svoje zdravstveno stanje. Prvi put mi je da dajem krv. Organizovana je ova akcija za nas srednjoškolce jer naše malo nekome znači mnogo i to je ono što me navelo da dođem ovde jer ko zna kome ću ja pomoći ovom mojom dobrovoljnom davanju krvi. Prvi put dajem krv, a razlozi su prvenstveno zbog drugih, ali opet i zbog sebe, čisto zbog svog zdravlja. Prvi put dajem krv. Razlozi zbog kojeg dajem krv jeste prvenstveno da provjerimo naše zdravstveno stanje, a također da pomognemo drugima jer naše malo nekome znači puno. Pozivam sve sugrađane, moje drugare iz gimnazije i svi ostale škole da daju krv dobro. Prvo sam davala, mislim oktobar je bio, drugi put sam se odazvala i okay sam prošla prvi put, tako ja sam došla i drugi. Razlozi su prvenstveno da pomognem osobama kojima je potrebno, jer je tako, mislim, najmanje kako možemo pomoći je da damo nešto što nama bukvalno i ne znači nešto posebno, a znamo da nekome verovatno život zavisi od toga. Prema podacima službe za transfuziju krvi Užice, u 4 akcije koje su organizovane u martu, prikupljeno je 66 jedinica krvi koje su uglavnom date pacijentima koji se operišu u opštoj bolnici u Prijepolju. Rezerve krvi trenutno su na zadovoljavajućem nivou, ali je krv uvek potrebna. Mogu da naglasim da je danas se odazvao jedan broj davalaca namenskih koji je za pacijente koji su smešteni kod vas u bolnici dao krv. Služba za transfuziju krvi za sada snabdeva vašu bolnicu. U Prijepoljsku mislim da to sve funkcioniše bez problema. Potrebe su, naše rezerve su dobre, tako da i sve ovde funkcioniše u najboljem redu. Želim da apelujem na vaše građanstvo da svi zdravi ljudi od 18 do 65 mogu doći kod nas, dati krv i na taj način spasiti nekome život. Crveni krst Prijepolje obeležio je u ponedeljak i Svetski dan zdravlja u saradnji sa patronažnom službom zdravstvene ambulante Brodarevo. U akciji merenja šećera u krvi i krvnog pritiska učestvovalo je oko 40 meštana i meštanki Brodareva.